mi smo iz vojske dolazili na sva odsustva, i varadna i redovna i ne znam kakva su bile, i nagradna. Namenska, i neka, namenska. Da snimamo. Mi smo odlazili iz Rijeke u Beograd i snimali razne ploče koje on radi, tada radi i pesme za vojsku i za druge pevače. Nije me nikad zaobišao, uvek sam išao sa njim, vežbao, pravio, pevao prateće vokale i normalno da se moj život, kad smo se izašli iz vojske, da, da ne zaboravim kako je došlo do toga, on je jednom, gledali smo neku utakmicu na Kantridi, Rijeka i Zvezda, ja mislim da je bilo, i kad smo se vraćali sa utakmice, ja nisam ni znao da je on snimio već Milka nosi čarapu, da, Svilenu bubu sa... Jedno, tri godine ranije, da. Da, sam, koje, sticam okolnosti, da nije pogođen trenutak ili ne znam šta je, šta drugo, nije naišla na dobar prijem kod publike, možda nije ni reklama tako bilo u to vreme dobra. Da, nije bila reklama, oni su štampali disk, si štampao 30.000 single ploča i to prodao, ali to niko nije teo da pušta. Milka nosi čarapu od Svilenu bubu i Milojko Milojko Sopacić i Šik. Dve pesme koje sam 4 godine kasnije plasirao u rokerima, koje su postale posle hitovi, jer su bile pod firmom Rokera s Moravu. Bile su u Oblandi Rokera s Moravu. Dakle, izvinjavam se zbog upadice, samo vi nastavite. I onda je on mene pitao kako, pošto sam ja rođen pored Morave, bukvalno 100 metra mi je Morava od kuće, da kaže Morava. Morava, i on kaže, kako bi ti to otpevao, i kaže mi, otpevao mi od uši mi melodiju i nekoliko stihova, i otpevao mi, i on kaže, to je to. Ploča koju smo govorili, koju sam ja iz šale snimio sa Mišom Markovićem, svojim tadašnjim kolegom, Miša je tada pevao moje pesme iz Zabavnog muzičkog faha, mi smo to nazvali Grupa pevača iz Krivog potoka. Iz čistog štosa smo snimili to za disko koji je to objavio. Nije se znalo ko peva. I uopšte nije pisalo ko to peva. I kada mi je direktor tadašnjeg diskusa rekao, mi prodat smo Boga mi sve ovo, ali ne smemo da nastavimo dalje, jer tada je bila hajka na takozvani šund. Nismo prijavljeni, jel da? Ne, bila je hajka na šund, pa onda oni nisu mogli da procene da li bi se to nazvalo šundom. To razmišljanje iz 73. četvrte godine i ovo današnje je dijametralno različito, prema tome shvatate koliko je to bezazleno sa tom Milkom, ali i kada sam, dakle to nije bilo ošte reklamirano, ali kada sam to na drugu, treću ploču Rokera s Moravu, single ploču stavio, onda je to potpuno dobilo drugo značenje, onda se to čulo, ali i tada je postojala komisija za šund, pa su onda oporezovali Čorba s pasulj volem Serebarca Suva, a nisu oporezovali Milka nosi čarapu od Svilenu bubu, a na lebac maže majonez iz tubu, što sam ja tada u novinama prokomentarisao, da taj stručni žiri zvani komisija za čistunstvo narodnog duha, jezika i kulture, svakako ima lepši odnos prema majonezu nego prema pasulju, iako je pasulj skuplji, pokazalo se kasnije od majoneza. Sve se to događalo, gledano iz ove perspektive, sve to je jedna antologijska priča, ja se nadam da će većina onih koji nas gledaju večeras složiti se sa mnom. Neko nas prilično čeka. Hoćete ga ispoštujete? Naravno. Ajde, ispoštujte ga. Izvolite. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Jedan lijep pozdrav iz Bili crkve. Želim da pozdravim sve vas u studiju. Hvala. A naročito goste, gospodinu Bizetiću da čestitam na ovim ovako lepim pesmama i da pozdravim njegove čirke, ova mlađa odsečena tatina glava. I da su žive i zdrave, da im sve bude najlepšu životu i napredak. I njihove ove single ploče koje su ranije oni snimali, to sve čuvam danas i jako volim da slušam njihove pesme. A isto također sam voljela da gledam dok je bila emisija išla na Pinku Baby Show. Pa je to prekinuto, da li bi mogla da znam zašto. Evo, znači vam... Zvane na emisija, super, da smo jedno čekali taj dan kad će da krene Baby Show. To što vi kažete iz svog stana sada i iz svog grada, to isto mene, maltene svakodnevno, kad se krećem ulicom, pitaju... Normalni ljudi, željni humora. Znate, ima tu nešto kada neko ide na sigurno i u sebe uzima samo najbolje muzičare i pevače za svoje ostvarenja ili samo najbolje glumce i saradnike kad pravi neko video delo, da li je to film ili je televizijska emisija. Ja se nisam držao nikad te sigurne karte
i ja sam od početka svoje karijere, bez obzira čime se bavio, stalno imao saradnju sa ljudima koji su se pojavili niotkuda, koji nisu imali uopšte ime. Tako je Rade Vučković otpevao, Rade Vučković za koga niko nije znao, otpevao Tako je plakala Isidora i napravio svoju pevačku karijeru. Onda je Miša Marković otpevao ti nisi moje sunce, muzika ostaje, feštu i napravio tiraže, pa i Rale Čajić 75. koji je pevao u baru, jel, nekom Metropola, je otpevao Nisi znala da te volim, narodnjak za koji malo ko zna da je moj, i napravio karijeru, kao i Tamburica 5, jedan čuveni tamburaški ansambl iz Beograda, koji godinama, evo, od 73. svira, i čija je lična karta takođe moja pesma, Hajde da pevamo celu noć, za koju takođe narod ne zna da je moja pesma. Što će reći, da se nisam libio da radim sa ljudima koji su na nekom svom početku ili samo nameću malim delom, nekom iskrom svoj talent. Pa i Zvonko je ispričao da smo se upoznali na vojničkom pevanju, ali da je on kasnije postao moj favorit i da je ostvario sve to što je ostvario i pevao. I ne samo to, nego je pevao... Jedna sjajna saradnja, pa, tako? Ja, sjajna. Naša televizija sjajna nije... Sjajna, samo nešto da kažem. Reci. Mogu, da. Ovi gledalci što postavljaju bajata pitanja, mislim, pitanja koje su već postavljene, da. Predlažem i odmah su svoje. Da odgledaju reprizu, da odgledaju reprizu, naravno, pa uvek. Da ne postavljaju više ta pitanja koja su već prošla. Dobro, to sam ja kao malo pre da kažem. Ali mogu da se javaju u reprizi. Mogu da se javaju u reprizi, slavu. Uvek je dozvoljeno. Ja htedu da kažem da mi nismo na početku svog rada, ali možda nam se posle ove emisije posreći pa nam krene nabolje. Ovde radiš iz Drmna. Sjajno. I hteo bih da pozdravim vaše drage goste i mile, a posebno Borisa i Zvonka. I posebno njihove dve, u stvari Borisove dve čerke. Njihove? Ja, da. Ja se sećam godine kada je Boris dolazio u Drmno i punio je hale. Dva puta smo bili u Drmno. Dva puta? Da, dva puta. Tamo je bio neki festival? Da, Stiške akordi. Jeste, bili smo, sećamo se. A ovom narodu je potreban humor, a ne priče o ratovima i bilo šta. Ja mislim da vas i dalje podržavam u tome i želeo bih što više vaših emisija da bude takvih. Puno pozdrava od Radiša i Drva. Hvala. Pozdravi vama, humor i muzika. Evo, u jednom pakovanju. Ja Tarzan, a ti Jane. Ja predlažem dva spota, jedan za drugi. Evo može. Dva. Ajde, da ubijemo to. Da, evo, upravo ja ću već da se skidam za ovu pesmu koja se zove Ja Tarzan, a ti Jane. Režija, molim vas. Krenite. Krećemo. Da se ne prehladimo, tako je, u redu. Dva spota, ljudi, mnogo smo gledali. Ja Tarzan, a ti Jane, lele dunje ranke. Ja Tarzan, a ti Jane, lele dunje ranke. Krkezi, kikiriki, every day, yes, I krk. Šljokezi, šljivoliski, nice cup, yes, I šljok. Ko je sliniju muku moći, ovod može da nauči. Eto ko? Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Slavica iz Mladenovca. Sjajno. Htela sam da pozdravim se u studiju, naročito Borisa, da mi ne bude dosadno zato što volim šalu, humor, sve mi se sviđa od njih, želao da čujem baš nešto. A ujedno, htela bih da pitam, pošto vidim imaju i slobodnih radnih mesta, možda bi moglo nešto da se radi. Zašto ste kvalifikovani, izvinite? Halo? Šta ste vaša radili? Kvalifikacija? Molim? Šta znate da radite? Šta znam da radim? Znam sve da radim. O, pa dobro. Kao i Boris, mate ne kao i Boris, sve. Nešto mi se televizor sa slika pomerila, tako da ja ne mogu prezno vas da vidim. Nemoj da se pomerate. Ali nas čujete, verovatno. Ja čujem, a svako možete glasnije malo. Evo glasnije. Ukočite se! Nemoj da mrdate uopšte sada. Inspiracija vas nijednog trenutka ne napušta. To je ono što ja mogu da zaključim. Evo nam i studijske muve. Imate muvu? Da. Ja, a to vam je kućni ljubimac? Da, ovde. Živi u ovom studiju. Divino. Kako pazimo je, mazimo i zovemo je Đole. Ne zovete, dođe sama, kako? Samo nemoj da se mrdate, ja ću da je... Pa sam... nemojte nam ne, sad ne. Ljubimca. Ne. Nisam, ne vredi.
Nismo. Stavit ćemo ga u kavez. Nismo. A znači stavit ćemo da je muška muva? Stavit, da. Muva, no pa. Kao što rekao, inspiracija, evo sad je tu kod vas. Da. Ne napušta ni jednog trenutka, aktivno rokeri su radili od 77. do 91. Onda je usledilo malo zatišje, a nakon toga... Nije sad ništa. To polako prođe. Pa, to nije ništa s obzirom da su se vaše pesme vrtele bez prestanka. Nisu se vrtele bez prestanka. Samo kod onoga koji je imao recimo da mu radi gramofon pa mu radi igla. Recimo Zvonko je radio kasetofon. On je stavljao ploče u kasetofon. Ploče u kasetofon. Da, tu kasetofon. I dan danas mi ne radi za to. Ne radi mu za to kasetofon. Je turo je... Ali za to i nemam ni ploču. Nema ni ploču. E, sad zbog onih koji nisu više u stanju da se boče sa svojim neispravnim gramofonima ili sa tračicama, zbog njih je i izašao proizveden je, predložen i u prodaji je taj set od 6 diskova pod zajedničkim naslovom Sabrana nedela rokera s Moravu. Jeste. Da. To se pojavilo kada? To se pojavilo pre 15 dana na toj promociji o kojima pričamo. 22. 22. dana, da. Jeste. 22. Od sada, dana. Mislim. Da, od sreda. Sedam, da. Sedam se uvek pojavljuje. Svi oni koji imaju sada CD playere zvane puštače i nosače zvuka... Mogu da dođu do kompaktnih diskova. Mogu da dođu do kompaktnih diskova. Ja ću da zamolim vas koje to interesuje da pripremite olovku i papir, pa ću nešto kasnije da vam kažem na koji telefon možete dobiti informaciju o 126 pesama na 6 diskova. Dobar večer! Čujemo vas savršeno. Dobro. Ja sam ovde iz Vodica, zovem. Da pozdravim Borisa i njegove ćerkice, znam i kad su male bile. I znam i njega, već to dugo gledam. Kad sam ja bio mali. Ali htela sam nešto da vas pitam, Borisa da pitam. Ako nije tajna, htela bi da znam, ako nije tajna da Suzane Mančića muža, gde će on nalazi? Ko? Muža Suzane Mančića. Kog muža? A Suzane Mančić, on je bio sa vama skupa u rokeri sa Moravom. Ne, napravili ste malu grešku. Ne, muž Suzane Mančić je bio u grupi Sedmorica mladih. Da, da. To su mlađi ovi ljudi. Mi smo stari, Zvonko i ja, mi smo dvojica mladih. A oni su bili Sedmorica mladih. Pa su se... Na kog muža ona misli? A mislite ima ona i neka... Ona ima muža koja ima dve čerkice sa njim. A, da. Na Nešu. Ne znamo. Ne znamo. Ne. Kad nam bude pristigla Suzana, onda ćete moći nju... Nju lič. Dobro. Nju pitajte onda. Hvala vam, izvinite. Ma šta? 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 Ma šta?